Pokušat ćemo kroz ovaj video da objasnimo način na koji se PowerPoint prezentacija može kombinovati sa Voki alatom, koji sada vidite, sa Google diskom i QR kodovima. Suština je sad sledeća. Mi smo imali jednu malu, mi smo to nazvali pustolovinu. Deca su, ja sam osmislila početak priče, znači da moram da vam objasnim, koja izgleda sad, evo sad ćemo da krenemo samo malo u ovom alatu. Morat ću da se isključim sebe, a da uključim ovaj zvuk. Evo sad ću to da uradim. Priča se da je jednom davno u jednom prekrasnom zamku živeo kralj koji je uvek bio veoma neraspoložen. Jednoga dana, dok je bez prestanka padala kiša, na pustu... I tako kreće ta priča i deca su imali zadatak da sad tu priču završe. I mi smo završavali, imala su 3 završetka priče, sad drugi deo priče koje su deca snimala, znači zajedno smo to uradili, i izgleda ovako. Sad ću opet sebe da isključim, a da uključim decu. Sluga je pticu doneo kralju. Onda je kralj naučio pticu pameti tako što je stavio u kavez. I sada nastavak priče se nastavlja kod zmajevih stepenica, u vrtiću. I sada, kod zmajevih stepenica u vrtiću, treba da gradimo neki novi QR kod. Sad ovako, kako se povezuje ovaj alat, ovaj snimak sa QR kodom. Dakle, ja sad idem na ovo deli, da bi podelila ovaj snimak i od njega napravila prvi QR kod koji će deca negde da otkriju. Sad će, evo ga, imam ovde link, kopiram link, idem na QR kod generator, ovde stavljam i odavde kopiram desni klik, copy i prebacujem sada u PowerPoint prezentaciju. Ja imam ovaj drugi, zato ću, izvinjavam se, sad odmah da uradim, imam ovaj prvi QR kod, sad ću ovaj drugi da uradim. Da bi napravila, evo ga, znači idem ponovo na proces, ovo što su deca snimala. Kopiram. Idem na QR kod generator, ovo brišemo, odnosno odmah mogu da kažem CTRL-V kad ovako beležim, pravi mi se drugi QR kod, ovaj ću da kopiram i da ga prebacim odmah u PowerPoint prezentaciju gde sam ovaj prvi deo priče završila, kopirala, odnosno napravila QR kod, evo ga drugi. Sad, i ovo ću da prebacim ovde sada i napisat ću drugi deo priče. Sad idemo na snimanje trećeg dela priče. Treći deo priče sam zamislila da to bude u PowerPoint prezentaciji. Ja ću sad samo vama da objasnim kako se to radi, zato što sam već to snimila, jer ne mogu istovremeno jedno i drugo na ovaj način da snimam kao snimak ekrana. Priča se posle nastavlja tako što sam ja sad ubacila u celu priču jednog zmaja koji je odlučio da će da čuva zamak i neće nikome da dopusti da tu ulazi, a jedino će da pusti decu da nastave priču ukoliko reše neke zadatke. I prvi je zadatak bio da na ovoj slici pronađu tačan broj trouglova i da to rešenje mogu da pronađu ispod drveta u dvorištu vrtića, u jednom drvetu i tako vidjet ćete na snimku. Sad, kako sam prezentaciju pravila da bi povezala sa QR kodom i Google diskom, ja od prezentacije u stvari, i da bi to bilo kako treba, da ima zvuk, rekli smo tamo, napomena je bila da ga Google disk neće da nam prihvati zvuk ako ga snimimo samo u prezentaciji, ja sam onda to radila baš na snimak ekrana. Dakle, ja imam ovo snimanje i bilo kako imate to sigurno opciju, ovo ovde koja je sad siva, zato što je ja već sada koristim, ja sam uradila taj snimak ekrana, obeležila sam slajd ovako, umesto što sam sad obeležila ceo prozor, ja sam obeležila samo slajd,
Pritisla sam dugme za snimanje i snimala sam svoj glas kako govori da se umešao zmaj, pa sam promenila slajd, pa sam rekla da zmaj sačuva zamak, pa rešite ovaj zadatak, a rešenje ćete imati tu i tu. Vidjet ćete na snimku. Sad, taj snimak se sad nalazi, prebacila sam na Google disk. Kako sam ga prebacila, izvinjam se, ovako što sam otišla tamo gde sam želela, kao što smo već ranije rekli, otpremanje datoteka, iz datoteke otpremila taj video koji, evo ga otvorila i on je krenuo da se downloaduje. Evo ga, stavila sam ga tu sad. Ja ne mogu ovde da ga pustim, ne znam da li će neko od vas moći, ali on je tu. I moći će da se pusti kada napravimo QR kod. Sad, kako se pravi QR kod za video? Sad, recimo, obeležim samo taj video i kažem šerovanje, znači šeruj da bi opet dobila link. Sad tu imamo opcije. Ja, recimo, sa vama obično delim na tako da možete da pristupe uključeno svako sa linkom. Sa linkom može da pristupi, nije potrebno prijavljivanje. Može da vidi ili može da izmeni šta god. Sa deca može ovo da izmeni, da nemaš nikakvih problema posle. Verovatno neće biti problema nikakvih. Kopiramo sad taj link. Znači, on je već tu, ja CTRL-C pritisnem i kopiram, gotovo. Idem opet na, izvinjam se, idem na, ovo je sad iskočilo, ovde se bira onaj okvir koji treba, ovo je za snimanje sada. Idem na QR kod generator, ovo ili skinem, evo, delete sa tastaturom i gore desno dugme del piše i sad CTRL držim, pritisnem V i evo mi ga taj QR kod, desni klip, copy, prebacujem ga u ovu spremljenu PowerPoint prezentaciju, evo ga ovde. Pošto imam i ovo ovde, okvir da mogu lakše da isečem, i ovo prebacimo ovde, desni klik i provučem ga samo ovde, kopiraj ovde. Ovde ćemo da napravimo ovako, treći deo priče. I sad onda pravimo tamo kod tog drveta, na drvetu će biti rešenje, koje opet može da bude snimljeno iz PowerPoint prezentacije kao video ili bukvalno samo napisan tekst iz QR kod generatora i naravno novi zadatak i tako dalje. I to bi bilo to. Vi ćete svakako ovo moći da sami iz ovog snimka već možete QR kodove da pogledate i da vidite i ovu nastavak ove priče, ove zadatak kako je snimljen. Eto, to bi bilo to.